Dobro veče i dobrodošli u novi video. Nadam se da vas sve zatičem dobro, da ste zdravi, veseli, okruženi divnim ljudima i da vas trese ova praznična euforija kao što i mene trese, kao što ceo svet trese. Danas sam htela nešto da vam ispričam, desilo mi se nešto meni neverovatno. Ja sam šokirana, ali u pozitivnom smislu. Kao što znate, sad krećem, ne znam odakle da krenem priču, ali dobro, ko je gledao video je da sam radila silne neke analize, jer kad jedem, ali ne uvek, onda mi se spava i hoću da padnem u nesvest i nije ni bitno ni šta. I glavnom, znate, ja sam radila sve analize, osim jednog specijalističkog pregleda koji idem, ja mislim, februar ili mart, više ne znam koji je, tamo mi je uput, koji je mesec u pitanju. I glavnom, sve je okej. Ultrazvuk srca, onda onaj EKG, krv mi je dobra, ultrazvuk abdomena dobar, rentgen pluća, sve je dobro. I to sam išla kod doktorke moje da mi pročita, mislim i da mi kaže sve je u redu. Ja kažem pa dobro, ali i dalje mi se dešava, šta je rešenje, šta se radi dalje. Kaže posjećite ja kod jednog specijaliste, kod doktora. Ja kažem dobro. Pa nije prošlo sutradan, recimo, zovu me iz te doktorske ordinacije kod tog doktora Grubera i zakazali su mi jako brzo, za manje od 10 dana, ja mislim da sam zakazana bila kod tog specijalista. Ja ni ne gledam šta je, ja već, znate mene po pitanju lekara kakva sam, to je, niti volim da idem, niti pogotovo kad se žalim na nešto i onda na kraju mi nije ništa, sve mi rezultati dobri, ja i dalje imam onda, mislim i dalje imam te kao simptome i onda mislim da ispadam luda i onda sve mislim da oni misle da ja lažem. Nebitno. I oni meni zakazali, ja niti znam ko je doktor ni ništa, ja danas slobo ide da radi popodne, ja u 1:15 zakazano, idem kod lekara, kaže Slobo zašto ti je taj lekar, kažem nemam pojma, idem samo to da završim, ne znam ni šta će biti do kraja, na kraju neće biti rešenja nikakvoga, ti simptomi dođu i odu, recimo sad 10 dana nije bilo ništa, prekjuče ujutru opet mi se to desilo, ono u blagoj formi. Doručkovali i vidim ja, sela ja na stolicu i mene ono vozi, spava, kao kad vam se spava. Kao mala beba, ono kad vidite da će samo da padne i da zaspi. I ja rekao, ajde da izgooglam ja koji je doktor, doktor interne medicine. I ja rekao, dobro, ajde idem, znači internista. I jedino što sam uspela, ništa ja to nisam, jer oni meni kad su me zvali da mi zakažu taj pregled, ta medicinska sestra, kaže, mi smo u Beloj kući. I ja vidim da je to obična kuća, kao moja kuća, eto, tako izgleda. To je ovde normalno za Kanadu, znači da imate zubara, da je to u običnoj kući, da imate frizera, da je to i kad uđete u tu kuću, to je preuređeno kako treba da izgleda i ordinacija i frizer i nebitno šta. Znači, nikad ne znate šta se krije u kućama i gde ćete da završite. Mada ima i one ispred tih kuća reklamu ili već tablu šta je unutra, da li je doktor ili šta je, nebitno. Tako da na to sam se navikla, to mi je bilo ono čudno kad smo došli u Kanadu, jer kod nas su domovi zdravlja, pogotovo kad imaš onda neki specijalni dom zdravlja koji se bavi samo jednom određenom vrstom bolesti ili kako bih rekla, odeljenje određeno. Tako da to mi je bio šok kad sam došla u Kanadu, ali navikla sam se. Ništa, vidim ja gde se to nalazi i ajde da vidim, obično znate kako ima na Google Maps, pa imate onda recenzije i imate web stranicu koja povezuje sa tom delatnošću gde idete. Ovde ima web stranica, ali nema da je urađeno, sad je taj doktor to i taj, pa radi to i to, ne znam ni ja. Glavnom, kad odete na web stranicu, samo vodi kao na njegovo školovanje i šta je završio čovjek i ja onako letimično, ma brzo sam, to je malo pre nego što ću krenem na pregled, pogledala, evo je, mora da dođe u svaki video. Ajde, dođi ovde. Dođi. Ovde skoči gore. Skoči i budi dobra, ajde. I tu sedi. Moram da pričam sad. I pogledam ja i jedino što mi zapalo za oko da je on završio školu, u stvari da je postao doktor, završio školu 68. i otvorio privatnu praksu tu 69. Pa je rekao, dobro, ajde. Odem ja tamo, uđem, ono kuća, škripe, podovi, tepisi, neki dole, onako, ali uređena je ona kao doktorska ordinacija. Mislim, ima tamo čekaonica, ima ta medicinska sestra i ona je malo starija ženica. I sve kartoni, kao kod nas, ja ne znam je li to još ima dole kod nas na Balkanu, kartoni oni, bukvalno, što smo zvali, eto,
kartoni i one fascikle sa papirima unutra. I ništa, ja kažem, imam zakazano, kaže on, dobro, sad sedite, sad će doktor da vas primi. I evo ga, čovek dolazi, star čovek, posle ću vam reći koliko ima godina. Došao i evo ga dolazi, on me je prozvao Milica i ja sam, on mi pruža ruku, drago mi je da ste tu. Čekaj Medena, samo dok pričam. Aj tu sedi, budi dobra i vidite oni, svi te vide. I uđite. Uđe mi unutra malo nerazumljivo pričar, stariji je čovek, ništa, on mene ispita, on mene sve što sam ja mislila da je vezano i potrebno da zna, ja sam njemu rekla, on je mene slušao, dobro. I ja njemu kažem, pa trebalo bi da imate moje rezultate krvi i ultrazvuk abdomena i ultrazvuk srca i sve. Ja kažem, trebalo bi da vam ja vidim da je kompjuter iza njega. Recimo, ovako mu je sto ovde, veliki, ono, kao oni stari doktori što su imali stolove, kao što... I on kao, da, i otvora onu fasciklu i iz fascikle odštampano sve. Pogleda on to sve, to njemu okej, manje više okej, doćemo i do toga. Glavom ništa odvede, on mene i sad ima tamo gde se one zavese navlače, kaže on, izujte se, skinite čarape, gornji deo skinite sve, znači, samo ostavite u brusu i dati tamo neku papirnu krpu da se pokriješ, jel? I ništa ti se spremiš, tako da je mene čovek pregledao. Kako? Prvo mi je merio pritisak. I to mi je merio pritisak sa onim aparatom na naduvavanje, ono standardno klasični aparat, i sa slušalicama stavio i slušao puls. Znači kako je učeno u školi, ono ne znam kod nas, da se meri pritisak. Znači nije onaj električni aparat kao kad dođete kod doktora, pretpostavljam da je i na Balkanu sad tako da te priključe na onaj električni aparat i on ti izmeri i to je to. Kao onaj što se imamo u kući. Onda mi je slušao pluća, slušao mi je vrat, slušao mi je leđa, slušao mi je stomak, sve sa slušalicama. Pipao mi je vrat, pipao mi je ovde, verovatno za žlezde neke nešto, pipao mi valjda za štitnu, za žlezdu. Stomak mi je ispipao ceo. Onda mi je radio, merio mi je znači pritisak ležeći, pa onda je uzeo onaj gumeni čekić pa mi proveravao reflekse. Ja sam pod utiskom bila, ne mogu da verujem. Proveravao mi je reflekse, i onda mi je rekao, ustani, pa na stojeći mi je izmerio pritisak, znači meni je ono standardno nizak pritisak, ležeći mi je 160, a kad ustane mi je 170. Kad sam ustala, malo mu je teže bilo da mi nađe puls, da čuje ono gde je pritisak. I šta mi je još radio? Ja ne mogu da se setim. Glavnom, on nema ni jedan, ono da kažem, električni aparat koji radi posao kada odete kod lekara. Mislim, ja sam stvarno šokirana u pozitivnom smislu i mene to iznenađuje i to je za mene pravi doktor. I onda on meni kaže, ajde obucite se, kad je završio to, on otišao tamo za njegov sto i čujem njega priča, on nešto priča, ali malo onako teže razumljivo. M je Kanađanin, M je stariji čovjek, pa priča, ja izađem, on čovjek nema, onda kuca na kompjuter šta je video, kako je video, on sve priča na diktafon. Sebi te simptome, sve što sam ja njemu rekla, on je to sve zabeležio, prošao kroz moje rezultate, sve ispričao na diktafon. Ali onako malo je, kao nije nadmen, ali ono, svoje tera. I ništa, ja sedim i sad čekam, on tamo gleda nešto, priča, snima, priča i onda ide kroz one rezultate i onda kaže, i to je to u fazonu na engleskom, gotovo, ugasi onaj diktafon i kaže, napisao mi je uput da opet vadim krv malo detaljnije i na neke vitamine i moram da radim, ja mislim da je to glukozni test, idem ujutru u 8, verovatno će mi daju nešto da popijem ili nešto i trebam opet popodne da idem, verovatno da mi izvode krv. Pretpostavljam da je to test na glukozu. I dao mi je uput za magnetnu rezonancu abdomena. Sad sam rekla uopšteno abdomena, on je meni rekao 3 organa, ne znam koja. Verovatno jetra, pankreas i ne znam. Da ne lupam sad. Ali to će da se čeka. U svakom slučaju on će da dobije rezultate krvi, ako nije dobro zvaće me, a ako je okej neće me zvati i svakako ćemo se vidjeti posle MRI. U stvari napravio mi je zakazao mi je za mart mesec da se ponovo vidimo svakako i rekao mi je da imam, ja već i zaboravila,
To se zove sindrom hipoglukemija ili tako nešto. Uglavnom, kada jedem nešto, pogotovo ako jedem beli hleb koji ja obožavam, paste, belo brašno, procesuiranu hranu ili slatko, uglavnom da mi poslije jela naglo padne šećer i zbog toga mi se to dešava. Neko mi je u komentarima napisao, jedan komentar je bio da je to u pitanju, a ja sam ovoj mojoj doktorki kad su došli nalazi sa moje krvi, jer ja sam maltene imala doručak, ovde ne moraš za analize krvi ne moraš da ne jedeš ništa, jedino baš kad ti kažu ne znam za koje analize, onda da. Kad je dobila rezultate analize krvi, ja kažem pa šećer mi je ispod granice, čudi me kad sam jela, obično skoči šećer kad jedeš. Kao ono nije to strašno, tako da eto, on je čovjek video i misli da je to u pitanju, tako da ovaj test koji ću da uradim u laboratoriji koji neću moći u skorije vreme, ja mislim tek 2. januara da ću moći da ga uradim, zato što treba mi da bude radni dan, a ja sam slobodna sve nekako nedelja je kad sam slobodna, ne rade laboratorije i slobodna sam na katolički Božić, tad isto ne rade laboratorije, tako da verovatno ću taj test uraditi 2. januara, koliko sam baš sad gledala raspored da... I onda ću vam javiti. Inače mi je rekao da sam skroz zdrava, da i uzimao me i golicao me po tabanima, da zato mi je rekao da se izujem, dobro gledao mi i reflekse na kolenima. Ja ne znam da se tu i na zglobovima gledaju refleksi, zaboravila sam. Golicao me po tabanima od ozdu, u stvari povlačio da vidi kako će da reaguju stopala. I neke vibracije mi stavljao, pitao me jel to osjećaš. Eto, to su jedine vibracije što ima taj, kaže se da je neki aparat na baterije ili na nešto. Možda i nije, ko zna kakav. I tako da mi je to sve ispričao i svašta je meni ispričao. I on ovde, inače kad rade uput za krv i nešto, eto ko gleda iz Kanade, ne znam opet kako je na Balkanu sad. Ovde kad rade krv, samo doktor uradi sve na kompjuteru i pošle na štampač, ti ideš kod sestre i ono ti samo da i ti ideš i radiš analizu krvi. Kad ti prepisuju lekove, samo uradi na kompjuteru i uglavnom u sklopu svake lekarske ordinacije ima pored apoteka i on samo kaže idite na apoteku, tamo sam poslao recept. Ovaj čovjek mi je ispisao uput ručno za krv, ono štiklirao ručno sve što treba se uradi, dole dopisao šta treba, kako treba. Krenuo je da piše moje prezime i onda sam provalila da on u stvari ima odštampano na papirima, mu verovatno ta sestra već spremi samo lepljivi papiri sa imenom i prezimenom i svim što se zahteva na uputu i onda on odlepi i zalepi. Jer baš onako piše doktorski, ko naši doktori onda. I vidjela sam da još uvijek ima blokčić sa receptima, znači da čovjek piše recepte. Tako da sam bila oduševljena i mislim da sam, što se toga tiče, u pravim rukama, stvarno mislim. A to ću vam reći i zašto. Samo da završim ovaj pregled što sam imala i ništa, završio mi, on kaže to je sve, da mi uput za krv i ja kažem a taj za MRI, kaže ne, to mi zakazujemo. Nešto je on meni promuljao, pola sam ga razumela, pola nisam, pola naslučujem, znam kako ide, glavom izađem ja tamo medicinska sestra u papirima, znači kartonima stvarno, kao da sam ušla, ja mislim, ja kad sam bila mala do 7. godine, mi smo živjeli u Parinskoj skeli, eto tako je isto bilo. Ti kartoni zdravstveni, baš me onako me podsjetilo na detinjstvo i na neke te stara ta neka vremena. Izađem ja i kažem sestri, dobila sam uput za MRI, ona kaže dobro mi ćemo da zakažemo, da znaš da se čeka jedno 2-3 mjeseca, ja kažem nema problema, nije problem. Zakazuje mi sljedeći put kada dođem kod doktora u martu i ja kažem i evo dao mi je ovo za krv i ona čita, kaže joj jedva i ja ovo pročitam, pa ona napiše malo čitke sa strane i ja kažem šta je sa ovim, jel treba da, oni to zovu ovde post, kad ne jedeš ništa, kaže ne treba možeš normalno se ponašaš, samo morat ćeš živiš ujutru u 8 i popodne u 3 ili u 4, kao ne znam tačno kada ide sljedeće vađenje krvi u istom danu. I ja kažem, jel mogu nešto da pitam? Kaže ona pita, ja kažem, koliko doktor ima godina? Kaže ona, 84. Čovek ima svaka mu čast, ali tačno zna šta radi. Mislim, tačno pravi doktor. Mislim, oduševljena sam. Ne znam šta da kažem. Ja sam u šoku bila. Slobo mi piše s posla kako je prošao kod doktora, šta ti rekao. Ja kažem, prošlo je dobro. Kad budeš na pauzi, zovi me da ti ispričam događaje. Oni ne zna šta je. Tako da mi je on zvao, ja njemu pričam, kaže ne može veruje, stvarno se retko nalaze. Pa dobro, ovo je meni prvi put da naletim
da tako pregleda ono po starinski što se kaže i da obraća pažnju na sve, da se ne oslanja na mašina i na tehnologiju, da tehnologija kaže koliko je šta nešto. I znam da je jedna žena kad je imala ženskih problema isto je naletila na ginekologa koji je bio isto što se kaže starog kova i otkrio šta joj je. A pre toga je bolovala i bila u bolovima, ja mislim, nedelju dana ono padala je u nesvestu od bolova dok nije eto na nju naletela slučajno eto. Zadesila se po starinski i pregledala i sve to kako ide da ne zalazim u detalje, ali glavnom eto da sam oduševljena i dođem kući i ajde baš da vidim recenzije. Sve su mu dobre recenzije koje ima, svi ga hvale i kažu da je dosta ljudi, Bože me oprosti, otkrio ono najgore, ali kroz te neke njegove osnove pregleda i verovatno čovjek zna kako sluša i šta da čuje kada nekog pregleda, da kažem čuje, mislim, organizam da vidi to sve, onda uputi dalje i znači ume da prepozna bolest, nije tek tako da ne zna šta radi i da ne znaš u kakvim si rukama. Tako da sam i jako srećna, mislila sam da nikad ovo neću da izgovorim, da sam jako srećna da sam takvog doktora našla i dobila da me primi i da me pregleda. I morala sam ovo da podelim sa vama. I ono što želim da vas pitam, da mi pišete u komentarima, eto, ko gleda iz Kanade ili iz Amerike ili tako iz inostranstva bilo gde, da li još uvek da li nailazite na takve doktore ili su svi sad ono modernizovani i zanima me ko me gleda sa Balkana, da li i dalje ima takvih doktora, pretpostavljam da ih ima i pretpostavljam da su oni sad svi u privatnoj praksi, da su to stariji ljudi, da su ovi mladi već otišli ko zna gde, kao i mi što smo otišli. Tako da, eto, podelila sam iskustvo sa vama, jedan plus za Kanadu. Što se zdravstva tiče i doktora, eto, baš mi je drago da sam naletila na takvog čoveka i ne znam, baš puna sam iskustva, iznenađena, ne puno iskustva, nego puna sam doživljaja tih nekih, ne znam ni kako da se izrazim, baš sam onako pod utiskom, pozitivnim. Tako da ostajte dobro, zlu ne trebalo da idete kod lekara, ali pišite u komentarima da li ih ima još takvih. Like, share, subscribe, hype i vidimo se u nekom novom i zdravijem videu. Ćao!